Dobar dan i dobrodošli u još jednu teoriju zdravlja. Danas pričamo o holističkom pristupu zdravlju, kao i o prolećnom čišćenju organizma. Moj gost je Svetlana Negić, floriterapeut i savjetnik za zdravu ishranu. Ostanite uz emisiju i čućete puno dobrih stvari. Dobar dan, želimo Svetlani Negić, floriterapeutu i savjetniku za zdravu ishranu. Dobar dan. Hvala ti što si došla u moju emisiju, jer ćemo pričati o veoma važnim stvarima, kako da pomognemo ljudima da reše razne probleme zdravstvene i ove druge. Danas ćemo pričati o holističkom pristupu, zdravlju. Pa evo da krenemo odmah da objasnimo prvo ljudima šta to znači holistički pristup. Pa danas se taj izraz dosta koristi, samo što ja nisam sigurna da li ljudi zaista znaju šta je to holistički pristup. To bi prema holističkom univerzalnom nekom mišljenju, to bi zapravo bilo da posmatramo telo, um i duh kao jedinstvo. Znači da to nisu tri različita entiteta, nego da se posmatraju kao jedna cjelina. Što znači da vi kada odete, ako ste u nekom problemu, neko mora da vas posmatra sa sva tri aspekta. Znači, trebalo bi vam više stručnjaka za neki vaš problem. Da, u stvari multidisciplinarno pristup, prilike, tako bi se rekli. S tim što, znači, prema holističkom načinu razmišljanja, ako su telo, duh i naše emotivno stanje u ravnoteži, znači da smo mi zdravi. I tu se zasniva pristup da smo zdravi onda kada imamo razmjenu dobrih međuljudskih odnosa, da to pozitivno utiče na naše zdravlje. Znači, ako smo potekli iz porodice gdje imamo razumevanje, ljubav, ljubav da. I iz našeg bliskog okruženja, znači prijatelja, znači da smo i mi u stanju da nekome to isto pružimo. Onda ono što je također bitno za to naše holističko zdravlje jesu i uslovi u kojima mi živimo. Znači, naše društveno, ekonomsko, političko i ekološko okruženje, kao hrana koju uzimamo, proizvodi koje mi kupujemo, i ono što je isto jako važno jeste kakve su naše novčane mogućnosti i naše edukativne mogućnosti, jer sve to skupa utiče na naše opšte zdravlje. Kad si pomenula već ravnotežu uma, duha sve i tela, i to je balansiranje, šta možemo da kažemo o toj floriterapiji? Da pomenemo odmah na početku, jer sam te najavio kao floroterapeuta, da. I većina ljudi sigurno ni ne zna šta je to, a neki nisu ni čuli vjerovatno nikada. Pa floriterapija zapravo ima jedan holistički pristup prema klijentima. To je, da kažem, to je lečenje, uslovno rečeno lečenje cvetnim esencijama. Znači, floriterapija je deo homeopatije, samo što se ovdje radi o homeopatiji koja je napravljena od cveća i u tečnom je obliku. Floriterapija je jedan veoma blag i nežan pristup prema klijentu koji zapravo dovodi u balans naše fizičko i emotivno telo. A da li postoje vrste koje se koriste cvetova? To, pa da, ili su to obično cveće? Pa ovako da kažem da najpoznatije cvetne esencije koje su kod nas stigle ovdje u Beograd i u Srbiji još davno jesu od doktora Baha. Dr. Edward Bach je još 30. godina prošloga veka istraživao i on je napravio nekih 39 britanskih cvetnih esencija. Znači, one su broj jedan, da kažem, bile, i one su najpoznatije u svetu i kod nas. E sad, interesantna je priča sa njim, zato što je on bio stvarno lekar i veoma mlad je oboleo od karcinoma debelog creva, gde su mu lekari davali kolege 3 mjeseca. Znači, posle toga se on povukao u prirodu, u jednu manju kućicu, i krenuo je da istražuje. Nekako je došao u sklad i mir sa samim sobom i tada je video da u stvari taj balans koji mi postižemo sa svojim telom i sa svojim duhom, kad dođete u ravnotežu, da onda možete da sami sebe dovedete do ozdravljenja. On je inače 19 godina poživao posle te dijagnoze. Što znači, medicina je apsolutno potrebna, ali nije neprikosnovena. Hoću da kažem, kada dođete do jedne tačke i nemate dalje gde, vi morate sami da tražite neko rješenje za svoju boljku. Tako je. Ja sam isto pristalica tog
pristupa da čovjek može sam sebe da leči, odnosno telo je sposobno i napravljeno je da može da izleči samo sebe, jer ćelije komuniciraju između sebe i mogu da prenose informacije. Apsolutno. I ja mislim da kad i dođe do neke bolesti, da je zapravo zastoj informacijama koje se prenose. Pa naučno je dokazano da ukoliko mi nismo u dobrim mislima, da kažem, ukoliko nam se, ako smo, na primjer, ozlojeđeni ili ljuti ili besni, ali smo duži vremenski period u tom stanju, onda to krenu da se luče i neke toksične materije u telu. Naravno, posle dolazi i do spuštanja na fizički nivo i tada se telo razboljeva. Ali to je znači kada ne prepoznamo na vreme. Floriterapija je idealna za takva stanja. Ja sam počela sa doktorom Edwardom Bachom, a kasnije, 79. godine, recimo u Kaliforniji je nastavljeno istraživanje do dana današnjeg i to su poznate kalifornijske cvetne esencije. Danas recimo ovdje već imamo balkanske cvetne esencije. Jer kao što se vodimo mišlju da je za nas najbolja hrana sa našeg podneblja, jeste, onda isto tako idemo mišlju da su i cvetne esencije sa našeg podneblja možda najkorisnije, najdelotvornije za nas. Tu se radi o, da, ja bih to nazvala jedan mali instant terapijski razgovor. Znači, klijent dolazi kod floriterapeuta, odnosno kod mene ili kod bilo koga od nas. Taj razgovor traje jedno sat vremena i floriterapeut vodi klijenta kroz razgovor. Znači, vi ne morate da imate spremljenu priču, vi možete da kažete koji je vaš problem, nebitno da li je fizički, emotivni, kakav god da je problem. Mi dolazimo do uzroka, znači ne leči se posljedica, nego uzrok. Prosto možete da dođete sa glavoboljama i da dođemo do uzroka šta to izaziva vaše glavobolje. Jer, kao što bi se reklo, svaka biljka je za neku boljku. I onda na osnovu... Na osnovu toga se izabere terapija. Jeste, na osnovu, mi to zovemo, da, na osnovu tih simptoma se pronađu cvetne esencije koje su, napravi se kombinacija koja je jedinstvena za klijenta i klijent narednih mjesec dana pije cvetne esencije, ima tačno procedura kako se one koriste. I posle mjesec dana imamo kontrolu. Da li ćemo da nešto menjamo, da vidimo kako se klijent osjeća i tako. Koje su najčešći problemi zbog kojih se javljaju ili gdje pomaže floriterapija? Da, pa ona pomaže bukvalno u svemu. Vi ne morate da verujete u to. Znači, nije placebo efekat i ne morate da verujete, a to je empirijskim istraživanjima uglavnom dokazano. Naprimjer, male bebe. One ne mogu da vam kažu šta one osjećaju ili ne, ali kod njih radi. Naročito kad su u pitanju plač, nesanica, recimo imamo strahove. Sad tu moramo da razvrstamo, ne postoji cvetna esencija za strah, jer strahovi mogu da budu specifični. Da. Znači imate strah od mraka kod male dece, imate egzistencijalni strah, imate razne vrste strahova, strah od bolesti, strah od smrti. Znači tačno ima koji je cvet za koju boljku. A da li, znači, mogu i deca primenjuju ono što se kaže, potpuno i bezbedno? I kućni ljubimci, da. I deca, čak i biljke. Da, sjajno. A možete da, možeš u stvari da mi nam objasniš po kom principu deluje? Da li to kada se uzima vibraciono? Vibraciono deluju, što znači da mi iz negativne emocije prelazimo u pozitivnu. I to bukvalno... To znači nešto na nivou onda mozga ili možda na biohemiji mora da se promeni, da pošalje neki informaciju da, telu da je... Na osnovu informacije koju nosi cvetna esencija i koje se kapaju direktno na jezik. Znači, kao i u klasičnoj homeopatiji, ništa se ne uzima 15 minuta pre, ništa se ne uzima 15 minuta posle, upravo da bi receptori na jeziku uspeli da prime da. Informaciju. I vi posle kroz, bukvalno neprimetno, krene delovanje i u jednom trenutku shvatite da ono što vas je mučilo, da to prolazi, da, da. To više nije to taj više nivo. Nije toliko da, strašno što se nije kaže. Dominantno više. Da. Da. Da li može se koristi za detoksikaciju ili za detoksikaciju, pošto je sad proleće, evo krećemo u proleće i vreme je da se ljudi detoksikuju, što se kaže. Pa ja mislim lično da detoks tela mora da se radi na svim nivoima. To da bi bilo baš holistički, znači radimo na fizičkom, emotivnom, mentalnom nivou, ali pošto smo mi pre svega fizička bića,
Znači, mi moramo da se dobro osjećamo u našem fizičkom telu, inače nismo sposobni ništa dalje da radimo ni da se razvijamo ukoliko nama nije dobro u našem telu. Tako, pa pošto je već proleće, onda već kreće, energija je krenula već odavno u nekom uzlaznom linijom, potpuno je druga energija od one zimske. I ja bih sada svakako preporučila fizički detoks tela, pre svega. Šta vam podrazumeva, to kažemo, to je imao onaj čuveni 369 protokol? Da, ja se vodim preporukama Anthony Williama. Uvek kažem, to je čovjek koji je uneo izmene u ishranu Novaka Đokovića, taj čuveni sok od celera i taj njegov jutarnji protokol. A 369 je poseban detoks tela koji traje 9 dana. I zašto se to meni sve dopalo? Zato što ništa nije izmišljeno novo niti posebno, nego se sve zasniva na voću i povrću. Znači, ne može da šteti, možete da probate, možete samo benefite videti od toga. Znači, ništa neće doneti negativno. Da. A evo, kad si pomenula Novaka Đokovića, on je definitivno jedan od zagovornika tog holističkog pristupa zdravlju, to stalno pominje. I on je neko ko propagira tu biljnu hranu i onda ga mnogi osuđuju i vamo tamo, ali on postiže sjajne rezultate i on se dobro osjeća i uopšte ga ne zanima šta pričaju drugi. Možemo da kažemo kakva je to promjena, odnosno taj sok od celera koji on isto, Novak je često puta napominjao da to uzima? A ja mogu samo da vam kažem da ja praktikujem pune 2 godine, sam na Antonijevom protokolu i upravo sam pre 2 dana završila recimo 4. čišćenje jetre po protokolu 369. O tome ću nešto malo kasnije reći. Vidite, to nije, danas je to možda i neko pomodarstvo, ali u suštini nije. A ukoliko znate pravilno to da koristite. Znači, ili morate da odete kod nekoga ko će vas uputiti kako se to koristi, ili da se stvarno pozabavite Antonijevim knjigama i da malo dublje uđete u priču. Jer, evo, vratit ću se, znači, sada smo u proleću. Po kineskoj tradicionalnoj medicini odmah se bude 2 organa, to su jetra i žučna kesa. Znači, element nam je drvo, boja je zelena, ukus je kiseo. I što više hlorofilnog koristiti. E sada, pošto su jetre i žučna kesa je najaktivnija između 23 časa i 1 po ponoći, zato se kaže ako možete, idite do 23 časa u krevet, to bi bilo najzdravije, a jetra je onda aktivna između 1 i 3 noću. E, znači, onda ona mora da počisti i odradi sve ono što smo mi uneli u sebe, a ujutru kada ustanemo, zato se to zove jutarnji protokol, počinjemo dan sa vodom sobne temperature, znači ne puno toplom, vrlo mlakom, znači sobne temperature, i sa pola limuna koja bi dodatno počistila ono što je jetra još odradila. Ja. I posle toga narednih 15-20 minuta se ne uzima ništa, da pustimo da taj proces odradi. Posle tih 20 minuta, ja nekad pustim pola sata, sat, nešto sasvim drugo radi, pijemo sok od celera. E sada, ko je utreniran pije pola litre, ko nije kreće sa dozama od 200 ml, zato što sok od celera hoće da počisti. Tako da morate da budete ili u kućnim uslovima ili negde blizu, da vas ne zatekne negde na nezgodnom mestu. Ali treba, znači, pažljivo sa sokom od celera počinjati. Da. Ukoliko ste do tada jeli sve i svašta. Posle toga opet ide 30 minuta pauza i onda ja lično uzimam smuti od pola litre, to mi je doručak, koji je za detoks teških metala. I to je jutarnji protokol, znači do podneva, do ručka se ništa drugo ne uzima, u smislu ili ste na voću tom ili ste na nekom povrću, ali bez masti. Poenta je da celo prepodne budete bez ikakvih masnoća, i dobrih i loših. E, onda ide ručak, dalje idete normalno. Znači, ko odluči, može normalno da se hrani, ako kao mi, recimo, ja sam izbacila meso, mlečne proizvode ne koristim 10 godina. Da, ni ja isto. Jaja takođe ne.
To se smatra hranom koja zapravo može da hrani viruse i patogene bakterije, iz tog razloga se ne koristi. Da. A zašto se zove 369 protokol? Jer to ima 3 dana, 6 dana, 9 dana ili je... Tako, ili to je vrlo zanimljivo. Verovatno ljudi ne znaju da naša jetra se obnavlja, nije na pamet dat naziv 369. Da, da. Znači, pre treće godine, navršene treće godine života, prva trećina jetre se obnavlja. I tu ona kreće već da ubrzava svoj rad. Sa navršenom šestom godinom života je druga trećina jetre obnovljena i sa napunjenih 9 godina je posljednja trećina. Znači, zato je 369 i obično oko tih rođene i dalje idemo ponovo u krug i tako ceo život. Tako se jetra obnavlja. Ali suština je da ne mislimo da jetra samo obnavlja sve dobre ćelije. Ono što ona nosi, što vam prenosi, i to obnavlja. Zato je potrebno čišćenje. Znači, ako vi imate jetru u kojoj imate patogene ili viruse, i to ćete dobiti u paketu. Zbog toga je poželjno obratiti pažnju na ishranu i povremeno, odnosno ovaj smuti za detoks teških metala se koristi ceo život. Da, pošto, to je vjerojatno zeleno povrće. Ne, spanač. Sastoji se od korijandera, koji je veliki čistač, od praha, soka, ječmene trave, znači to nije isto što i ječmena trava, znači sve mora da je bezglutensko, zatim spirulina, banana i pomoranđa koje su tu više za ukus i šumske borovnice. One su jako važne. Antioksidans. Jeste, zato, ali nisu iste domaće i šumske borovnice. Znači, šumske borovnice mogu da se spale do korena i same će da se obnove. A to sa domaćim borovnicama se ne dešava. Da. I dulse alge, koje su iz Atlantskog okeana, koje također pokupe sve toksine koji su ostali. Znači, svaki sastojak, osim banane i pomoranđe, ovdje ima svoju funkciju. I to na dnevnom nivou čisti. Zašto? Ne radi se to samo čišćenju od hrane koju mi uzimamo. Šta mi dišemo? U kontaktu smo stalno sa plastikom, aluminijom, raznim metalima, pesticidima, šta smo nasledili. Inače, mi kad nasleđujemo jetru, znači nasleđujemo jetru od svih naših predaka, šta je ona nosila, od baba, deda, prababa, pradeda i još unazad koliko. Tako da, nažalost, u današnje vreme se puno dece rađa sa ne baš toliko kvalitetnom jetrom. Jer vidite, danas ima više nekih bolesti kojih nikad ranije nije bilo. Da. Pomenula si gluten, bezglutensko da bude. Zbog čega bezglutensko? Da li je to ono isto pomodarstvo nakon Novakove nije knjige Servire za pobedu, jer je on izbacio gluten? Nije pomodarstvo, zato u stvari. Jer nije svako alergičan na gluten? To bih ja volio da prokomentarišem. Ja znam zašto, treba se izbaci, ali eto, volio bih da čuju. Ali tu se ne radi o alergijama, tu se radi o nekim patogenim faktorima koji se hrane glutenom. Znači, vi ako uskratite hranu nekim virusima i bakterijima, neće imati čime da se hrane, vi nećete biti više u tom problemu. Medicina kaže jedno, međutim, praksa kaže drugo. I ja sam apsolutno za to da svako treba da sluša sebe. Znači, to što ja pričam ne znači da je apsolutno tačno i merodavno za svakoga. Mislim da je jako važno da svako odabere svoj put i da onda to prati. Jer ako šarate puno, onda nećete imati dobre smernice. Znači, prihvatite jednu školu i pratite taj njen put, jer... Ok, medicina će da kaže da možete da jedete jaja, mlečne proizvode, sve je umereno, sve je to tačno ukoliko vi nemate nikakav problem. Ako ste vi u nekom problemu, imate neko autoimuno oboljenje ili hronično oboljenje, ali medicina tu više nema rešenja. Naravno da svi treba da idemo kod lekara i da treba da se kontrolišemo, ali dođete do jedne tačke kad oni kažu došli smo dotle, sa vama je sve u redu, ali vi se ne osjećate dobro. Vaši parametri pokazuju da ste vi u redu, ali vaše telo govori nešto drugo. E, onda morate da krenete sami da tražite sebi rešenje. U tom slučaju zaista je tu neprikosnoven sok od celera koji nije dovoljno istražen. Odmah da razjasnim da se to ne radi o korenastom celeru.
Nego to je ona stablika. To je štapni celer. To sam vidio u prodavnici. Znači da ne bude zabune, jer ljudi ne znaju, misle da je to koren. Koren je lekovit samo ako se kuva. Da. A ovdje isključivo dolazimo do čiste esencije, do soli, do mineralnih soli koje se, to su takozvane te grupne mineralne soli koje se nalaze u celeru i koji nosi, to je biljka na ovoj planeti koja nosi informaciju za nas, za neke naše tegobe. Vrlo jeftina biljka, vrlo pristupačna, dostupna, ne moramo da idemo u nikakve prašume da tražimo neki čudotvorni lek, ali poenta da budete istrajni, revnosni u tome što radite i da to vama ima smisla. Radite sve ono što vam ima smisla. Da. Ono što vam nema smisla, da. To ne bi kako se, da radite. Evo da kažemo, kako se pravi ovo? Mene zanima, ja bih da probam, pošto sam empirista, ja probam sve žive biljke, pa onda dajem svoje iskustvo. Kako da napravimo sok od celera, recimo sad početnik neko dođe, ja hoću da napravim. To je prvo, znači štapni celer. Koliko tu grama se odvoji ili kako? Ne, to ide stabljika. Stabljika jedna. Znači jedna stabljika gde se odseče koren, isecka se lišće, koje je također lekovito, ali daje gorčinu soku. Znači ne treba nam ta gorčina, odbacimo, ne treba nam ni celuloza, ni vlak. Beo štap, pa gore zeleno, to zeleno isečemo. Ne, samo lišće, gore lišće iseckamo. Štap dobro operemo. Anthony kaže, naravno, ukoliko dođemo do nekog neprskanog celera, to je još bolje. Čak i ako je konvencionalno gajen, on je toliko lekovit da je dovoljno samo da ga dobro isperemo. Dobro se ispere, isecka se i ide u sokovnik. E sada, ukoliko imate mogućnosti, najbolje je da koristite sok za sporo ceđenje, što se zove za hladno ceđenje, na što manje obrtaja, ali ukoliko imate bilo kakav sokovnik, sasvim je u redu da procedite celu tu stabljiku, na primjer, da dobijete jednu 200 ml za početak i kroz cediljku opet ga procedite, znači da dobijete čist sok. I lagano u gutljevima, meni lično sok je prijatan i slan. E sad, nisu svi istog mišljenja. Da. Mnogi ljudi imaju problem da se naviknu na njega. Pa da, jeste to ono, obično kad su tako neke stvari koje nisu navikli da jedu u sirovom obliku, što je celer. Ali posle toga treba znači ostaviti bar 20 minuta da se ništa ne jede i preporučila bi onda u tom slučaju neki smuti ili neko voće ili možete krompir, batat, povrće, znači ne mora da bude voće, može da bude neko povrće, samo da je bareno, da je bez ulja. Da, batat krompir je jako ukusan. Jeste, čak sam po sebi bez ičega je ukusan. Kad se skuva. A šta konkretno može, recimo, ajde da kažemo, neku primarni problem koji celer može da otkloni? Da li su to umorni, konstantni, neke migrenice, glavobolje, jače i to? Sve, naročito u kombinaciji, evo, kažem, svako za sebe ujutru može najmanju promjenu da napravi, tako što će koristiti tu vodu sa limunom. To sam ja počeo da radim. Čak i uveče, ako osjetite da ste preterali sa hranom tokom dana, da ste jeli više nečega što ne bi trebalo, pred spavanje, sat vremena pred spavanje, možete također da popijete pola litre vode sa limunom i da popijete čaj ili od hibiskusa ili matičnjak. Odmah zajedno sa tom vodom. Moguće da ćete se tokom noći buditi više da idete u toalet, ali zato ćete više očistiti. Kad već pričamo o tim lekovitim biljkama, odnosno i povrću, šta možemo da kažemo o hrani kao leku? Da li hrana može da bude lek? Izuzetno. Hrana može da bude jedno i drugo. Da koristimo hranu kao lek? Zavisi koju vrstu hranu koristite i na koji način je koristiti. Ja ću samo da kažem jedan citat koji mi se mnogo dopao, što naši ljudi ne prihvataju. Naši ljudi uglavnom hranu koriste kao za uživanje. I kad su jednog američkog sportistu koji je bodybuilder, koji su poznati po velikom unosu hrane i te životinskog porekla, kad su ga pitali nešto o hrani, rekao ja ne jedem zbog ukusa, nego zbog funkcije. Kad su ga pitali kako možda jedeš to tako bezukusno, bez soli, bez ničega, on kaže ne jedem zbog ukusa, jedem zbog funkcije. Ja lično sam mišljenja da hrana treba da bude ukusna. Treba da vam se sviđa, treba da uživate u njoj, ne treba da bude samo kao zdrava, a bljutava. To ne. Znači, tu ima fantastične stvari, ali zaista morate da se bavite time. Hrana može da bude lek, pre svega voće i povrće, ljudi naročito zaziru od voća. Evo, svaki dan, svako, neka pojede jednu crvenu jabuku.
to je već jedan lek. Što crvenija, to bolje, zato što ti pektini iz jabuke jako delotvorno utiču na našu jetru. A zašto opet pričam jetra? Zato što je jetra zapravo general među svim organima. Centralna laboratorija, što jeste, se kaže. I ona je zadužena za ishranu naših tetiva, zatim za naše oči. Čim imate zamućeni vid, peckanje u očima, znači nešto, jetra je u stagnaciji. Mi pričamo na energetskom nivou, znači uopšte ne pričamo o nekom fizičkom nivou. Znači vidite po, i po vašem ponašanju može da vam ukaže koji je organ u pitanju. Naprimer, pošto su sada aktivni jetra i žučna kesa je zadužena za hrabrost i za brzo donošenje odluka. Znači, znate, imate ljude koji brzo donose odluke, upuštaju se u neke izazove, dok drugi stagniraju. E, znači, da li ste tu u balansu ili niste, isto kao i slezina, koja je isto jako bitna, to vam je već, ukoliko je u stagnaciji, to je lenjost, nadutost, imate gasove i tako. Znači, svaki organ je vezan i za neku emociju i za ponašanje, a zato imamo hranu koja to može da potpomogne. Nisam, znači, uopšte isključiva, nisam rigidna i ne kažem da ne treba da se jede meso. Ja ga lično ne jedem, meni tako odgovara. To je svačija odluka lična, jeste, ja tako to gledam. Je lična odluka. Ja uopšte nemam problem sa veganima, vegetarijancima. Da, možete šta ti se dopada to. Samo je poenta, ako već jedete meso, da jedete što kvalitetnije meso, da to ne bude, recimo, svinjsko meso i da znate kako je gajeno. I jedite ga što kasnije, neka to bude onda u nekim popodnevnim satima sa dosta neke salate i to je sve u redu. Anthony nije isključiv, recimo, ni po pitanju mesa, znači sve je u redu, ali smanjite, nek to ne bude 7 puta nedeljno, nek to bude 3-4 puta nedeljno. Ukoliko jedete ribu, smanjite i ribu, zato što danas riba više nije ono što je bila. Onda se jedu manje vrste riba, da li su to inćuni, sardele, nešto tog tipa, koje nisu stigle da se napune toksinima. A one su kvalitetnije po pitanju omega-3, te male ribe, inćuni, plave ribe imaju puno više i kvalitetne omege. Kad već smo kod hrane i kod nutricionizma, možemo kažemo današnja ti moderni nutricionizam je zapravo u nekom zaostatku za svetskim trendovima, bar kod nas, jer se pozivaju sve na neke stvari od pre 30-40 godina kada pričamo o hrani. Nažalost, kod nas ne postoji jedna institucija, kao što smo malo pripričali nas dvoje, da li bi tu postojao neki holistički fakultet ili nešto da bi sva neka sadašnja znanja bila objedinjena, jer nutricionizam treba da ide u korak sa nekim novim istraživanjima, ali nažalost to se ovde ne dešava. Znači, za sada sami skupljamo neka znanja. Pa možda je tako bolje nego da se oslanjamo na nešto što je pisano i pre 30-40 godina, kada je to bilo aktualno tada. Pa mislim, ja se vodim onim, može da pomogne, a neće da šteti. Da. Znači, ako, pogotovo ako je u pitanju voće, povrće, imate prirodne biljke, tu ništa ne može da vam šteti. Gde ga najviše greše ljudi kada je hrana u pitanju? U preterivanju. Preterivanju, da, to sam ja htio sada kažem. U preterivanju, u kombinaciji što, recimo, možda mlečno koriste sa mesnim proizvodima, što se to nešto ne jede odvojeno, što se, recimo, slatkiši jedu vrlo brzo posle nekog obroka, što treba napraviti bar 2 sata pauze, u redu i koristite slatkiše, ali možete, tu ima puno zamena, ne mora to da bude beli šećer, može da bude nešto drugo. Danas vam je toliko toga dostupno da samo ako hoćete malo da se pozabavite time, imaćete dobar rezultat. Da. A što možemo da kažemo, evo da se vratimo na Antonija Williama, da malo približimo ljude, da njega približimo ljudima, on je čovjek koji je leči pola Hollywooda, što se kaže, i to besplatno, da ne bude da uzima velike novce od tih poznatih ljudi. Ne, to je čovjek, da, jednostavno koji savjetuje. Više čak ne radi ta savjetovanja, ali ne može da stigne. On od 2015. piše knjige, znači ima do sada 6 izdatih knjiga. Do tada je uglavnom sva savjetovanja, sve preporuke što je radio sa klijentima, apsolutno je radio sve besplatno, znači ništa nije naplaćivao i rešio je da svoje spoznaje spakuje u knjige. Tako da je to sada dostupno i on apeluje na ljude, imate knjige, čitajte ih, sami ćete doći do
svog izlečenja. Da. Da li te knjige imaju na srpskom, da se kupili su samo na engleskom? Znači, prevedene su kod nas? Sve su prevedene. Od 2017. Jeste, od 2017. su sve dostupne, ja imam svih 6 da. Knjiga. Ja sam neke knjige kupovao samo na engleskom, jer nema kod nas prevede, koje su mene zanimale vezano jest, za neke teme. Jeste, sada ima svega. Ima. Da, da, to je sjajno. Dostupno. I on je sarađivao i sa Novakom Đokovićem. Evo, to, pa to oni malo sarađuju, ljudi ne znaju jeste, kod nas. Možete naći neki podcast sa Jelenom Đoković i sa Antonijem. Pa Novak u stvari ne znam da li koristi dalje sve njegove preporuke, ali taj jutarnji protokol apsolutno koristi. Ja znam kod nas u zemlji da otkad je Novak Đoković krenuo da pije sok od celera, da je uvoz samog celera skočio i to značajno. Eto, to je jedno, ja mislim da je to veliki doprinos i Novaka samog. Pa ljudi jeste, će bar eto, da kopiraju njega pa će da urade iako ne znaju ljudi, zbog čega. Ljudi ga piju na razno razne načine. Ako ne. Zaista hoće da imaju pravi benefit od njega, onda treba da znaju kako se pije. Da, ono kao što malo pa objasni, iscedi se. Po, i, jeste. I ovaj, a, šta možemo da kažemo o vitaminima i o tim preparatima? Pričali smo, kad smo se čuli o tečnom vitaminu B12, koji je jako dobar. Jeste, i o svim tim stvarima, da li postoje još neke druge vrste vitamina? To su opet vitamina. Sve preporuke Anthony Williama. Ja se ne bih puno bazirala na njima, zato što nama u našem tržištu nije baš dostupno. Da, da, da se razumemo, te knjige su manje više pisane za američko tržište. Tamo vam je zaista sve dostupno. Međutim, to je sve došlo i u Evropu, ali u Srbiju ne baš mislim da će biti. Da se ne bi ljudi opterećivali toliko, znači u nekim godinama apsolutno je potrebna suplementacija, međutim, kroz ishranu, ako se vi kvalitetno hranite, zaista možete dobiti sve. Recimo ovaj protokol 369, kad se provodi 9 dana, koji sam ja upravo prošla, znači četvrti put, i svaki put se drugačije osjećam i svaki put vidim benefit, ne treba vam nikakav suplement, zato što sama ta ishrana je kao suplementacija. Znači, ništa vam nije potrebno. Ali tu imate i, da se razumemo, kad ste na tom protokolu jako puno jedete određene hrane, da ljudi ne misle da se gladuje. Znači, nema gladovanja, jer ako gladujete, na taj način izgladnjujete i svoju da. Jetru. Znači, može normalno se hraniti, to sam te pitam, posle tog perioda posle jutarnjeg. Tog perioda možete znači, samo... Znači, ko voli šta voli da jede, to može da jede kasnije. Može da jede samo prva dva dana, kao posle posta. To vam je kao da ste na postu na vodi, recimo. Post na vodi, znači, posle toga odmah ne krenete sa nekim pečenjem ili nešto, da. Nego... Cijele te lagano, nedelje da. Se uvodite lagano u, da kažem, svoju raniju ishranu. Možda ćete usvojiti neke malo bolje navike, a lišiti se nekih manje korisnih manje navika. Korisnih, da. Da. Pomenuli smo floriterapiju, ali postoji još jedan izraz koji se zove fitoterapija. Možemo da kažemo nešto o tome? To, je vjerojatno drugačije, to su dve različite stvari. Stvari. Da, znam, da. Mogu samo da kažem da postoji i fitoterapija koja jeste. Je mnogo poznatiji izraz po meni. Fitoterapija je znači isključivo lečenje biljkama, ali koje su u sušenom obliku ili u svežem. To je uglavnom terapija zasnovana na čajevima. Da. A floriterapija je znači cvetna na cveću, terapija. Da, da. Pa ja, da. Ako već tako gledamo, onda se ja bavim fitoterapijom. Ne bavim se, ali koristim, pošto pijem dosta... Pa mislim da je koristimo svi. Da, ja ne pijem čajeve ove naše klasične, ponekad ono, ali glavno sam se bazirao na kinesku i indijsku medicinu, njihove preporuke, odnosno čitam dosta o tome, pa onda koristim tu te njihove preparate, odnosno, kako se to kaže, ono... To su na neki način njihovi suplementi. Njihovi suplementi, jest, da, da. I znam. Da, meni je, ja sam isprobao nekoliko i zadovoljan sam, mogu da kažem, ovaj, meni su pomogli ono za što je meni trebalo, pošto sam ja dosta aktivan u toku dana i onda teško uveče ne mogu da smirim mozak, pa. Da bi zaspao i onda sam koristio recimo reishi gljivu, koja je sjajna, da. Pravio sam u njoj čaj i to popijem i to dovede moj mozak u balans i onda mogu da se opustim uveče, što kad je i najpotrebnije. Apsolutno. E sad kad smo došli do tog fizičkog dela tela, do fizičke aktivnosti, da, taman, da pomenemo recimo Antoni je apsolutno u svaku ishranu, znači mora da ide fizička aktivnost. Prvo hoću da kažem da ljudi zaboravljaju da smo mi baždareni na kameno doba. Znači naš mozak, naša fiziologija apsolutno je za kameno doba. Nije za 21. vek na način na koji mi sada živimo. Znači to je samo jedan treptaj u evoluciji
što smo mi sada ovde i kako živimo. Naše telo i dalje funkcioniše tako da treba da prelazi dnevno između 10 i 15 km, mislim za to je stvoreno, da prelazi između 10 i 15 km, da puno vremena provodi napolju, na suncu, znači depresija je tek u novije doba poznata, u poslednjih možda 200 godina, ona apsolutno nije bila prepoznata ranije, niti poznata, da. Zato što su ljudi puno vremena provodili napolju, imali su dosta fizičke aktivnosti, bili su konstantno u okruženju svojih najbližih. Znači šta god da radite, vi ste stalno u komuni. Da. Ne kažem da sad ljudi treba da žive u komuni, ali su se ljudi puno otuđili, zatvoreni su svoje četiri zida, uglavnom su na računaru, ne treba im priroda, ne treba im šetnja, kretanje. Mislim, ja tako živim, meni je to normalno i recimo najlakše je da obujete patike, prošetate. Znači, zašto je telo pre svega stvoreno za hodanje? Hodajte, brzo hodanje, ne košta vas ništa, možete pola sata da odvojite, ako ne svaki dan, svaki drugi, treći dan. Da. Znači, ovo to brzo. Što imamo i lepe reke i keve, imamo šetajmo šume, košutlja, kavalu. Bilo gde, znači, možda se odu prirodu. 20 minuta, pola sata može svako da ishoda. Da kažem, bržim hodom. Znači, naše telo i mozak su napravljeni za kameno doba, nove tehnologije koliko su nam donele dobrobiti, toliko su donele da se ljudi dosta otuđe, da više nemaju intuiciju, da potpuno onako gube svaki kontakt sa prirodom. A mislim, da. Mi A čovjek zavisimo, je zapravo deo mi prirode. Mi smo stvoreni da živimo, da živimo u prirodi i da budemo deo te prirode, ali to više nismo. A da li misliš da bi možda u budućnosti, da će u budućnosti možda biti potrebno da se prave tako te neke, neki health centri? Recimo, to je neka bila moja, ja sam razmišljao o tome, ne ja da napravim, ali kao kako bi bilo kada bi neko, jer ja mislim da su ljudi dosta pod stresom i od ove tehnologije koju koriste, jer ja kad gledam, svi su na telefonima, to je non stop, se nešto gleda, čačka, pa i sam ja, jednostavno da se napravi health centar negde u prirodi, gde bi ljudi upravo to radili, ustajali rano, šetali ne. Ili nešto radili, gde bi se isključila sva tehnologija koja postoji, da bude bukvalno bez ikakve tehnologije. Mislim da ni to ne bi donelo da ljudi dolaze. Ono što ljudi treba da rade, što čovečanstvu generalno treba, to je podizanje nivoa svesti. Ako ti nemaš svest da ti trebaš da hodaš, da je tvom telu potrebno, ne vredi taj centar, ne vredi nikakva šetnja, ništa ne vredi, ako ma ne mogu ja, imam ovu seriju ili ne znam ovo, nemam vremena. To su izgovori sve. Nemam vremena za ovo, nemam vremena, a u suštini na što čovjek troši svoje vreme. Imate onih 8 sati koje radite, vreme koje provodite sa porodicom, koje ne morate da provodite ispred televizora, možete da provodite u prirodi, možete da šetate. To može da bude pola sata, 45 minuta. Znači, samo svest. Samo svest i da se veruje u ono što radiš. Da, što pa da, da vam to ima smisla. Ako ja znam puno ljudi koji kažu, ma gde ću da trčim, ma gde da ustajem rano. Ja ustajem jako rano, to ne moram, ali jednostavno sam shvatila da mi je manji stres da ustanem ranije i da obavim sve što imam, nego da budem stalno u nekoj frci. Da. Tako da, jer to što sam rekla da smo mi za kameno doba, ranije ste imali, znači, bori se ili beži, da li će da me pojuri lav ili neće, a danas svaki taj stres je upravo ta vrsta okidača. I telo prepoznaje znači, da se to pa nešto to je ono, dešava. Mi smo konstantno u tom fight or da, flight modu. Jesmo. Pa to je ono što sam malo prerekao. Ja sam, kad dođem kući, ja ne mogu ono uveče da se, ne može da mi se smiri mozak. I onda mora da primenim neke tehnike te prirodne da bi se spustio u ono što se kaže inhibiciju, da bi inhibirao mozak. Jeste, ali ranije smo to imali, znači kada lovci, skupljači idu u lov, tada su pod tim velikim stresom. A to danas imamo na dnevnom pa nivou. Pa zato se ljudi razboljevaju. Pa zato toga se razboljevaju i boje mnogo više. I odaju se alkoholizmu ili svem ostalom, jer nego ne mogu da taj stres eliminišu. Jeste. A zapravo... kad si spomenuo alkoholizam, ono što ja moram da kažem, da kad smo već pričali o jetri i o detoksu i svemu, znači u redu je ponekada alkohol i vodite računa o tome, zato što na prvi gutljaj alkohola naša jetra se već opije. Ona to dalje već ne prepoznaje, ona je već u
stadijumu pijanstva. Znači, vrlo oprezno sa alkoholom. Čak i ako doktori kažu jedna čaša vina je kao dobra. Jeste, čak i ako kažu, piva. Ali jetra nam neće baš biti previše srećna zbog toga. Jeste, mada ja se slažem. Jer ona sve to mora da obradi, ali ono od 1 do 3 noću, pa mi ujutru da joj pomognemo sa vodom i limunom i... Da. Ali ja mislim da je veći problem čak gazirana pića i ove, kako se zovu, pića koja je energetska, to je tek otrov i za mozak i za jetru, absolutno. A to klinci piju ko nenormalno. To je propaganda, to je ono što sam pričala, šta je dobro za holističko zdravlje, sve ono što vas okružuje, ono što unosite u vaše telo, vaše okruženje, sredina, danas živimo u takvom svetu. Znači više do same porodice, do roditelja, koliko će da se bave svojom decom, na šta će da ih usmere, zato je najbolje decu stvarno baciti na neki sport. Čim ste vi na nekom sportskom režimu, onda ćete imati i malo drugačiji režim ishrane, nećete toliko piti Coca-Cola, šećera unositi i tako. Da. Jer prosto to, nećete imati dovoljno energije. Da. Slažem se. Svetlana, ja mislim da smo sve rekli ono što smo otprilike i pričali i hvala puno na gostovanju. Ja sam dosta naučio, nadam se da će naši gledaoci da nauče i da bar malo, što se kaže, podignu svest oko toga, pa da se bar raspitaju ili negdje pronađu. Ja uvek kažem, ljudi, radite ono što vam ima smisla. Ima taj divan protokol 369 kroz koji ja vodim ljude 9 dana, zato što ljudi nemaju vremena, neki zaista nemaju vremena, mogućnosti ili jednostavno žele da ih neko drugi provede kroz tih 9 dana, zato što dobiju kompletnu informaciju gde se šta nalazi, šta treba da kupe, šta treba da jedu tih dana, kako da naprave to što će da jedu. Znači svako u okrilju svog doma prati taj protokol. Evo, ono što svako može da uradi jeste ta voda sa limunom, jedna jabuka dnevno, što mislim da se niko ne seti da jednu jabuku dnevno pojede, i već smo nešto uradili. Da. Napomenemo samo da će uskoro biti ponovo podignut sajt svetlananegić.rs ili kom, ne znam koji je domen, ali svakako će naći, ko želi da nađe informacije, može da nađe na tom sajtu. Po imenu i prezimenu svakako ćete me naći. Svakako će naći, tako da tu mogu da nađu neke korisne informacije. Hvala još jednom. Hvala tebi. Pa se nadam još jednom gostovanju kad budemo obrnuli, što se kaže, krug gostiju, pa da pričamo ponovo o nekim zanimljivim temama. Hvala.